Mi kao mi, telohranitelji, smo prvi prsten zaštite. Oko nas postoje oni koji su vidljivi, nevidljivi. Zatim za diplomatsku bezbednost tu su obavešteni, kontraobavešteni službe, gde je veoma važno da jako dobro rade svoj posao kako bi štićena ličnost blagovremeno bila zaštićena od svake vrste pretnje. Profesionalci. Predrag Balcacanović, telohranitelj. Četvrtak u 14.10 na Prvom.